Voditeljka Bojana Ristevojević, koja je prepoznatljiva po dugoj plavoj kosi, odlučila je da promeni boju i odmah se pohvalila svojim pratiocima na društvenim mrežama. Voditeljka jutarnjeg programa Bojana Ristevojević obično je poslednja svom poslovnom stilu i navikla nas je na svoj efektan izgled u kom je najupečatljivija duga plava kosa. Međutim, ona je rešila da promeni imidž. Pogledajte u nastavku.